Jako je važno da smo obazreli sa vežbanjem posle porođaja. Želim sa vama da podelim iskustvo. Posle svaka 4 porođaja, fizioterapeut bi došao kod nas porodilja u sobu i svakako na osnovu pokazao te osnovne vežbe. Prva od njih jesu Kegelove vežbe koje smo radili i tokom trudnoće. Teško je specifično objasniti kako da radimo te vežbe, zato što je Kegelo mišić karlični znoj unutra i nevidljiv je. Najlakše je dok smo u toaletu, tako da dok uriniramo, da u stvari zaustavimo, potrudimo se da zaustavimo mlaz. Ukoliko potpuno zaustavimo mlaz, znači da smo aktivirali mišiće karličnog dna. Tako da na taj način najlakše da osvestimo koji su to mišići i onda kasnije dok dojimo, dok vozimo, dok smo u gradskom saobraćajnom prevozu, zavisi kada je vama zgodno da ponavljate te vežbe. Tako da idemo.